13-godišnjem Nemanji Cvetkoviću iz Pirota, koji boluje od teškog oblika kancera na moždanom stablu, potrebna je pomoć za nastavak lečenja. Nemanja se trenutno nalazi kod kuće u Pirotu, završio je hemioterapiju i očekuje ga dalje ispitivanje i lečenje u Turskoj, za što su potrebna sredstva, kaže njegova rođena sestra Nevena Igić, i dodaje da je porodica zahvalna za pomoć i humanitarne akcije koje se organizuju. Pravi pauzu od zračenja, nakon terapije od 30 zračenja, ima sad pauzu od par nedelja, to možda ide i do 6 nedelja, vidjet ćemo šta kažu doktori. Sad se sprema da ide u Tursku, da se tamo radi biopsija. I za tu biopsiju, samo za to je potrebno izdvojiti 10.000 evra, a kasnije će trebati još za dalje lečenje. Pošto je nemoguće da se radi bilo kakva intervencija, operacija ili tako nešto, radi se ciljana hemoterapija. I vjerovatno će za to kasnije trebati još, ali za sada samo za biopsiju treba 10.000. Radmila Đorđević Lala, predstavnica grupe frizera, kaže da je ovo treća akcija koju organizuju i da će ovoga puta učestvovati 15 ženskih i muških frizera. Treća po redu akcija. S tom razlikom što će ova akcija da se održi na javnoj površini, to jest ispred Doma kulture. Sa nama će učestvovati mame Piroćanke, koji će imati svoj štand i koji će na tom štandu prodavati u humanitarne svrhe svoje đakonije koje će da spreme do tad. U humanitarnoj akciji koja će trajati od 10 do 18 časova, osim frizera i članica grupe Mame Piroćanke, bit će organizovani i dodatni sadržaj za decu. Da zabavljamo malo decu, da im crtamo nešto, neke maskice, da boje, da crtaju, da se igramo i tako, svašta nešto. Biće još nekoliko mama pored mene. I smislili smo da, mislim, uz podršku ljudi, bit će suncobrani tamo, stolovi, tako da će deca biti bezbedna, bit će im i zabavno, zaštićeno od sunca i tako. Nedavno je u holu Doma kulture održano humanitarno-muzičko-poetsko veče, tokom kojeg su prikupljena sredstva za pomoć Nemanji u iznosu od oko 57.000 dinara. Postavljene su i kutije za prikupljanje priloga u prodavnicama i pekarama u gradu. Organizuju se humanitarne žurke i manifestacije u dečijim igraonicama.